Nećemo nastaviti emisiju. Prekini, Valentina. Ajde samo malo nudlama da porazgovaramo, pa ćemo da nastavimo dalje. Može? Dobro večer, Darko. Dobro večer, poštovani gledalci. Ja ću krenuti od prvog pitanja, zato što sam ovo pažljivo slušala. Mislim da i tekako postoji ogromna razlika između Anđele i Ane. Neću ulaziti njihove karakterne osobine, ravno ne poznajem dovoljno dobro. Anđeli se zna kako ima mišljenje, nego ću se držati isključivo odnose sa Zvezdanom. Ne može nikada da se poredi 30 godina prijateljstva i 30 dana drugarstva i šetanje u krug. Ne može nikada da se poredi 14 dana veze i pokušaj prevare i 14 godina braka ili vanbračne zajednice, kako je Anđela rado nazivala. I prevara mjesec dana bilo vez, izvini, ali kao 14. Ali nakon 14 dana je bilo ono sa Aleksandrom, a nakon dve nedelje je ušla Ana. Mislim da Ana i tekako odlično poznaje Zvezdanovu sreću i Zvezdanovu nesreću. I da ona ne smatra da je Anđela kao Anđela njegova nesreća, nego sam taj odnos što smo im imali prilike da vidimo pre dve nedelje kada je bio u izolaciji sa Aleksandrom. A i da čujemo iz njihovih reči. To nisu bile samo reči, nego su bila i dela i postupci. Anđela se zaljubila, pa zaljubila da li je stvarno ili nije, u to neću da ulazim, ali mislim da i tekako u njihovoj vezi veća prepreka bila Aleksandra i onaj odnos sa njom nego što je sada Ana. Anđela je meni toliko kontradiktorna da evo samo navešću jedan banalan primjer. Ona se Ani obraća sa vi, koliko znam vi je znak poštovanja, odnosno persiranje neko koje daješ nekom kada ga uvažavaš i poštuješ, a kako ti možeš da poštuješ nekog sa čijim mužem si legao u krevet, a pritom si ovdje izjavljivao kada se ona mešala meni Marku vezu, izjavljivala da je gleda dok je ljubi, rekla je sad ja njega i tekako ne gledam, za mene zauzeti muškarci ne postoje ni u vremenu ni u prostoru. Ovo je još gore, za nju je postao jedan zauzeti muškarac koji je bio oženjen i koji je od nje stariji 22 godine, a da neće postojati bilo koji drugi. Svi se ovdje čude Anđelinom stavu i kažu kako može tako da razgovara sa Anom, da se tako obraća ili da se obraća ostalim ljudima u ovoj prostoriji. Ja ne znam kako ovi ljudi nisu primećivali taj njen stav i prethodnih mjeseci i u prošloj zadrugi 10 mjeseci. Ona se drži svog stava, svog obraćanja i tog nekog svog ponašanja. A to tako gordo što kaže Ana? Pa ja sam iznosila svoje mišljenje njoj dovoljno. Rekla sam im prošloj zadruzi kada se pojavila ovdje u realitiju imali smo svađe. Tako da ne moram sada kada su svi nasrnuli na nju da nasrćem opet. Ja mislim da sam dovoljno rekla svoje mišljenje njoj i da sad nema potrebe da ga ponavljam. Hoću da kažem samo da je njeno ponašanje potpuno isto bilo i prošle godine i sada kada se pojavila u ovom realitiju kao što i sada. Samo što ljudi tada nisu to primećivali, ne znam kako. Marija je tada u svađama sa mnom nju navodila kao idealan primjer devojke, kao neku devojku savršenu. Da, zvala je Anđelom, a sada pogledajte kako se okreće. Jako korektno, tako je, bez obzira na moj sanjine odnos. Šta je ona umeđu vremenu uradila? Ovo je baš objektivno. I moj stav se menja. Pa ja ne znam šta sam ja to uradila da bi vaša gordost ka meni bila tolika sve što pričate o toj prošlosti. Ja onda imam potpuno pravo, sad sam prešla malo na drugu temu, samo ću jednu rečenicu, da verujem u vašoj prošlosti s bebicom jer se to isto priča. Toliko o vama, navela sam vas samo kao primjer Marija nekog kome ona bila primjer ideala. Što, na primjer, Zorica u ovom primjeru nije slučaj, jer kad je delila i svoj prvi budžet, kada je bila vođa, rekla je Anđeli ću pričati kada dođe vreme za to, zato što će se... A tebi će pričati drugi, ne ja. Ja tebe nisam gledala šta radiš. Oni koji su radili to sa tobom, oni će pričati. Tako je, kao i bebica o vama. Verovatno. Ne znam zašto ste se sada upalili. Da. Hoću da kažem da se njeno ponašanje apsolutno nije promijenilo, da ona i dalje potpuno ista, da je ovo nešto što sam ja i očekivala od nje i što sam znala da su neistine reči koje ona je rekla jednom prilikom na pitanjima gledalca šta će se desiti kada Ana uđe ovdje. Kada ona je rekla ja ću napustiti ovo imanje. Ne ulazi samo kurve u zadrugu. Anđel... Anđelin ponos jednostavno i to neko dostojanstvo koje ona misli ako u ovoj situaciji nimalo nije dostojanstveno, ali ona će se držati toga do kraja. Ne znam čak i ako se odluči da bude sa Anom, što će se odlučiti na kraju i oni će opet biti zajedno. Jer ipak 30 godina poznavati nekog, 14 godina biti sa nekim bračnom ili vanbračnom zajednici, sve jedno, uglavnom biti žena i muž, biti prijatelj, biti sve. Kako je Aleksandra mogla da pređe Filipu s kojim je bila 15 dana u vezi preko Maje i preko Milice, kako ne prelazi jedna druga, možda će biti teže. To su neke budalaste veze u kojima se prelazi. Zašto onda posle nekog vremena ne bi prešla čoveku sa kim je provela ceo svoj život i koji je jednostavno sastavni deo nje? Preći će mu posle nekog vremena. Njena bol sada ne može da se meri ni sa čijom bolom, baš zbog toga što je njoj bio sve i ono što je njemu bila sve.
Tako da će trebati neko vreme, ali kroz vreme naravno da će biti zajedno. Za mene je to prirodno. Nije mi prevara nešto što je prirodno. I te prevare u spoljnom svetu koje je Zvezda napomenuo, to su bile neke kratkotrajne avanture, čime ona za njih nikada nije saznala. A kao neka žena koja mi deluje kao vrlo oštroumna, kao vrlo posvećena, morala da primeti sve kod njega, što znači da to nije bilo nešto do čega je njemu stalo. Samim nije bila emotivna prevara, možda nego fizička, da tako mi kažeš. To ne bi ni saznala. Da, tako je fizička. Nikada za nju ne bi saznala, nikada ne bi ni bolela da nisu došli u ovaj prostor u koji su došli. Zvezdan je i sam rekao da je Ana bila ta koja je potencirala da on dođe ovdje, znači trebala... Okay. Dala podršku. Došao je zbog finansijskih sredstava, nije znao u šta se opušta, poneo ga je prostor, uradio je šta je uradio, sada je vrijeme da kaže lepo šta želi, šta ne želi. Mislim da je njegov prvi korak ka tome šta želi, a šta ne želi, udaljavanje od Anđele. Kretanje Kani opet, samim tim što je seo tu u sredinu, između njih dve govori to da se on još negde bori sam sa sobom. Mislim da složit ću se donekle sa Zoricom, ne ovako na ovom vulgarnom izrazu, žao mi je ipak to da govorim za Anđelu sad kad su svi protiv nje, ali da to jeste bila ta neka avantura. Misliš da mu je služila samo za seks, za strast i za te stvari? Mislim da mu je zaslužila da proživi neku svoju drugu mladost, s obzirom na to da je on tim godinama, ne kažem ja da je on star, nego da je u godinama u kojim jeste, da je u prostoru gde jeste, da je udaljen od neke svoje matice, svoje porodice i onoga čemu on pripada, da se zaneo, da se ovdje dešavaju situacije kakve se dešavaju, da smo u takvim okolnostima gde postajemo ono što su drugi i što nam prostor taj nalaže, da se pogubio, izgubio je koncept. Ja sam se pitala zašto je Ana ušla, nije mi odgovorila na to, ali onda sam malo razmislila i mislim da je mnogo bolje što je ušla i da bi bilo bolje da ušla i malo ranije, da bi Zvezdana vratila na pravi put. Odmah da je to presekla. Hoću da se nadovežem i na ono Mićino da su Zvezdana svi gurali u to nešto. Ja sam to Zvezdanu rekla i u pušioni kada me je on rekao zašto imaš tako oštre komentare na moj račun kad ti mene zapravo gotiviš. Ja sam rekla da, baš zato što si mi drag, donekle s mojim komentarima koji će biti možda uvređujući, omalovažavajući na tvoj račun. Hoću da te osvestim. Osvestim i rekla... Isto ako što sada neki ko će njegov prijat navodni govore da izbor jedno sve najgore. Sad čekaj me da mogu da dovršim. Čekajte, pustite. Također sam mu taj dan rekla... Također sam u taj dan rekla i Zvezdane, pazi s ovih koji te tapšu po ramenu. Oni da su ti neki prijatelji, rekli bi ti isto kao ja. Jer ti kada bi čuo 10 takvih komentara, možda kada bi legao došao bi sebi, on rekao tebi mogu nešto komentari. Ja kažem, možda se ja pravim da mi komentari ne mogu ništa, ali kad legnem, kad se zaplačem i tekako shvatam da su možda i dobronamerni, iako su tako oštri i surovi. I rekla sam mu, kada bi svi krenuli da ti govore kao ja, ti bi tekako došao sebi, ovako ćeš ići sve dublje i dublje. I rekla sam, doći će dan kad će ti svi oni okrenuti leđa, što se sada i desilo. Niko te nije negativno komentarisao jer su te gurali tamo gde si trebao da budeš. Da bi sada mogli da komentarišu na ovaj način, da bismo svi mi... Većina. Da, ali većina. A slažem se. Kao što i na Zadrugoviziji već se znalo da će Zvezdan i Anđela stupiti u vezu. Već je Neca svi imao zapisano. Ako je Neca primetio, primetili smo i svi mi. Isto na Zadrugoviziji komentari žirija bili su usmereni baš onako kako bi trebalo da teče dalje. Tako da Zvezdane, pamet u glavu. Mislim da ovdje svako ko ti kaže ružno za Anu ili Ani ko kaže ružno za tebe da nije prijatelj ni jednom ni drugom. Jer ne može niko vas ovdje više da voli nego što volite vi jedno drugo s obzirom na to koliko se poznajete. Svako ko tebi bude govorio ružno za nju ne želi ni tebi dobro i obrnuto isto. A onaj ko ima dobru namjeru prema vama ili će ćutati, neće se mešati ili će pokušati da vas raspoloži u kriznim situacijama ili će raditi na vašem pomirenju. Koliko od mene. Ajde posle ovog aplauza da ne dižemo onda druge ljude. Aj, bit će srodnih pitanja pa ćemo čuti i vas, znam ko se javljao. Pitanje za cara.